Pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Hrtsko Games. I ljudi, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Epizod 1. Evo odmah drvo ćemo na početku cepat. Ljudi, oprostite zbog miša, malo me zeza miša, dobro. Šta se može? Op, mali bug, lag. Drvo nam treba, hrastove daske, radni stol, gdje ćemo ga staviti, pa skoro, igram na 1.8, da. Ljudi, igramo na 1.8, evo ovce, ajmo ubiti ovce, dajte mi meso, ovce, meso, i vun naravno, ajmo drvo. Idemo drvo. To tu, eto. Idemo dalje. Gdje da napravimo kuću? Nemamo, da, zato imamo ove ovce, možemo njih pariti. Ali ne znam s čim, ja mislim da je sa pšenicom. Jer na 1.8 ne znam. Gdje su, jel ima krava? Krave, treba mi krave. Nema krava, samo ovca. Vidi tamo pustinja. Eno je pigica. Pigice! Dođite vam, pigice. Jedna. Crkni. Jedna mrtva. Druga. Mrtva. Još dvije ih ostalo, ajmo njih ubiti. Ali dobivamo po jednu ovu. Nisi crknula. Rekao sam da crkneš, a nisi crknula. Treba nam još drveta. To će dobro. Ajde. Eto, šta mišu? Ne radi miš nešto. Nema veze. Idemo, gdje ćemo napraviti kuću? Tu bi negdje mogli napraviti. A nećemo tamo. Moramo negdje. A tu ćemo napraviti, vidim, nema uopće životinja. Ali budemo se nekak snašli. Ajde, ja sam već gladan. Ljudi, moramo jest ovu, šta je ovo? Sirova janjetina. Dobro. A nećemo, to daje malo. Ajmo jabuke. Idemo u pod napraviti kuću. A da, nemam. Jel imam kramp? Jaj, nemam ni kramp, ljudi. Ajde, još koliko ima dolje? Evo ga. Treba nam ovaj. Op. Hajmo drveta. Drveni kramp nam treba. Jo, šta je ovo? Sa malo, ljudi. Ne znam šta je to. Adezint. Nemam pojma šta je to, ljudi, ali dobro. Prvi put vidim u Minecraftu. Znači to tu. To uzmemo stan. 3 kamena, napravimo ova. I sad radimo radimo kuću. Joj, malo sam se zagledao u nešto, dobro. Brže malo kopanji. Gore ovo strgamo. Ovo dobro nije, jer budem išao i onda neću se moći pokresti. Imamo 4 bakle od početka. Moramo tu to. Ovak će biti. Stavit ću ovdje da znam po noći. Ajmo malo i okolo raširiti. Tu je krava. Ovca, ne krava. Šta je meni? Krava. Ovca je ono. Treba. Ja, šta? Zašto? Da dobro hoću, tak. Treba gore još. Gore, onda tu. ću 2 još i
Ajde, brže, brže. Ljudi, čekajte malo da popijem vode. Dobro, idemo dalje. Ajde. Eto, tu će nam biti kuća. Kućica za početak, onda tu ovo, a nemamo pečnicu, radimo pečnicu. Tu pečnica i ja ljudi, ali nemam avanč, a dobro, tu će nam biti ovaj zamajnjane, rudnik. Tu ćemo imati rudnik. Ajde, kopaj. Ide to. Ali sporo. I trebat će nam baklja. Znači, ako neće nam trebat, ja mislim ako skrenem. Ali trebat će. Mislim neku teksturu da uzmem. Mrak, niš ne vidim ni ja šta je ovo. Ajmo da ispećemo na drvo ću peći ovo. I treba napraviti, ovo će biti dosta mi, treba napraviti vrata. Ljudi, da, u ovom 1.8 verziji dok stavite ovak dobit ćete 3 vrata. Malo čudno. Ja to nisam prije skužio, ali dobro. Ali ima neki štos sa time? Nema. Stavit ćemo tu. Joj. Ovo, ajmo ovak to staviti. To tu. Eto, tako će nam biti, dolje nam je kuća. Ovo ću isto strgat malo. Eto. I jedna baklja nam ostala. To ćemo još dolje, ja niš ne vidim. Mislim da se ja mislim da je gotovo. Video od YouTube-a. Tan. Ajmo gore. Još je evo dobili smo drveni ugljen. Sorry. Stavit ćemo ovo unutra. Čeka da sve stavimo unutra. Prvo će ići to, hrana, ovo ću peć, to tu, kamenji, to mi treba, ovo i štapići. Štapići nam trebaju, onda baklje imamo, idemo kopati. Još malo pa će mi puknut. Kramp, pik, kako se već kaže. Idemo dolje. Da napravim krevet. Jel imam uopće vune? Da, imam vune. Evo vune i imam 7 ovih. Tako i joj, tu. I krevet imamo. Tu ćemo ga staviti. I ovo. Sad ćemo ispeći. Ajmo ovo prvo. Još van nije pao mrak. Da još tu sam jednu baklju. Idemo mi kopat dotle dok se to ispeće nam hrana. Joj, nema ovih rudnika uopće. Idemo gore. Se ispeklo nas. 100% da je. Kak izgleda, crno nekak. Trebam to. Hrana, sad se ona peče. Treba mi malo. Treba će nam stak ovih. Sad će mi puhnut kramp. Da, sad će puhnut kramp. Ali, sam rekao.
idemo gore napred drugi kramp. Jel imamo drveta? Ljudi ne... Aha, imamo, peće se na drvo, pa... Ajmo staviti ovo na ovo da se peče. Da ne trošim drvo. A ne želim ići opet po drvo. Pa... Svašta. Napravit ćemo 2 pika. Eto. Tu. Idemo majnat. Ajde, majnaj. Niš ne vidim, sad ću svjetlica malo. Da još ovo... Tu, joj. Tu, eto ga. Mislim da je tu ugljen sad. Nema ugljena, ali ima. Ko zna. Ajmo još ovak 2 dolje pa ćemo skrenuti tu. Kad nema ništa, ićemo, treba do skroz dolje da nađem nešto. Ali nema ništa. Ajde. Joj, niš opet ne vidim. Treba mi baklja tu. Evo rudnika. Ljudi, ali jako ogroman rudnik. Idemo, šta je ovo? Mislim da to ne pada to. Dobro. Budem to svijetlio. Neću ja i... Evo vidi željezo. Čekaj. Ne, mogu. Joj, kamen. Sam rekao da će nam trebati kamen. Sada da ovo malo popravim, da ne mogu opast. Jel, ako opadem crknut ćemo, onda će biti, onda neću moći naći mjesto. Idemo kopat. Kopajmo. Joj, nema više. Joj, malo sam se... Mali lag je sad bio. Vidi ugljena. Ajmo to pokupit. Pa idemo natrag da napravim mač. Sad sam mislio ovdje kao dijamant da je, ali nije. Šteta. Ajde. Šta sam ja ti ono? Jaj. Ispao ugljen skoro. Još koliko mislim, dok dođem, onda ću staviti peće ne ugljen, nego željezne ovoga željezo i to je bilo to. Ljudi, opao sam sad skoro. Ajde, idemo. Ajde. Treba da pečem ovo. Idemo gore. Mrak je. Ne. Sam ja stavio na... Normalno je. Nema čudovišta. Čudno. Ajde, još 2 ovoga željeza, pa još spavam i to je to. Ajde, jedno željezo, please, ispeci se. Sad, eto ga. Stavit ćemo. Idemo još spavati i to je to. Ajde, spavamo. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Subscribe-ajte, pretplatite se na kanal i vidimo se u drugoj epizodi. Ćao!